Zadovoljstvo je da danas budemo ovde u ovoj sali sa vama i naročito razlog koji je posledi. Slušajući Nenada, ja sam došao do neka dva mišljenja. Prvo mišljenje je da je dobro što lica na nacionalnoj službi određenih profila jednostavno nedostaju, a sa druge strane da je to možda i loše za poslodavce. Međutim, te tendencije na nacionalnoj službi možda koleginica bolje može da sagledava, ali ono što je Nenad rekao da će to tražiti jedan novi pristup od strane lokalne samouprave grada Pirota, to je zaista tačno. Grad Pirot kroz onoliko koliko ja pamtim još od 2008. jedne one svetske ekonomske krize vrlo jasno razmišlja o tome kako da pomogne zapošljavanje pre svega mladih ljudi. Grado i ja pamtim razne mere koje su bile tada i kroz kancelariju za mlade čak realizovane. Međutim, ono što je veoma važno reći da od 2015. do 2022. godine Nacionalna služba za zapošljavanje, ja im se na tome i ovo priliku zahvalio, zajedno se grada Pirotom u vrednosti od 153 miliona dinara realizuje lokalne akcijne planove zapošljavanja. Sa tih 153 miliona dinara upošljeno je više od 843 lica i grad Pirot je participirao sa 90% tih sredstava. Što se stručne prakse tiče, takođe od 2015. godine 53 miliona dinara je grad uložio i tu je angažovano 224 lica, od kojih je 75% visoko obrazovano. Kao što je Nenad rekao, u ovoj godini imamo na raspolaganju 8 miliona dinara, gde ćemo uposliti 27 lica. Ja zaista želim sreću vama sa poslodavcima i poslodavcima sa vama. Nadam se da ćete u tom smislu zaista opravdati očekivanja koje poslodavci realno imaju od vas. Jedno što mi je posebno drago da kažem, svake godine kada na maturskom plesu ili na maturskim večerima ispraćamo maturante naše iz grada, govorimo im da oni sada treba da odu, da steknu školovanje, ali da se vrate u svom gradu. I ja se nadam da ste vi jedni od onih koji ste se vratili svom gradu i da ovde želite da živite, da ostanete, da zasnujete svoje porodice, a ono što je za to neminovno jeste da imate pristojan, zaista pristojan posao sa pristojnom zaradom. Kada govorimo o ostalih merama zapošljavanja, tu su naravno i javni radovi gde imamo angažovanih 43 lica, sa budžetom od 5 miliona dinara imamo samozapošljavanje, doneta odluka da se odobre 32 subvencije za samozapošljavanje, trenutno se vrši potpisivanje ugovora, to je budžet 9,9 miliona dinara i naravno imamo obuke na radno mesto sa 1.500.000 dinara. Kao što znate, budžet grada za sve mere godišnje izdvaja 19,5 miliona dinara, plus 4,9 miliona od strane nacionalne službe, znači ukupno 24,4 miliona dinara po lokalnom akcijnom planu zapošljavanja na godišnjem nivou. Ja se nadam da će ove mere sa kombinacijom novih mera o kojima ćemo razmišljati već od sada, a sledeće godine zaista realizovati, dati još bolji efekat na tržištu rada u našem gradu i nadam se da će uz razvoj privrede zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i zajedno sa gradom Pirotom što veći broj mladih ljudi steći uslov da zasnuje radni odnos i da time pruži neku sigurnost svojim porodicama. Ja vam kao i Nenad malo pre čestitam uz još jednu opasku, malo pre mi je Milena rekla, ponovo imamo 2/3 žena u strukturi ovih ugovora, prošli put je bilo 80%, dakle rodna ravnopravnost u punom kapacitetu ispoštovana i meni je zaista drago zbog toga. Još jednom vam čestitam i želim svu sreću u daljem radu.